Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Kako da zaštitite vaš kapital? Kupite investiciono zlato na sajtu goldenspace.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je profesor dr. Alek Račić, lekar i predsednik pokreta Srpske sabornosti. Poštovanje i dobrodošao. Bolje vas naš. Doktore Račiću, da li počinje Treći svetski rat? Nažalost, ovo sada što se dešava između Izraela i Irana je ono što smo pričali u prethodnim emisijama, da međunarodna zajednica mora da spreči, jer je to najveća opasnost za Treći svetski rat. Nažalost, niko to ne sprečava. Vidite šta se dešava. Jutros je Šojgu došao u Iran u hitnu posetu. Očigledno da je Ruska federacija ta koja želi da spreči ratne sukobe. Amerikanci nosač aviona i celu flotu šalju tamo ka Persijskom zalivu, dakle ne vidim tu neki obrise izraza mirnodopskih, nego upravo ratno-huškačkih, tako da te dve velike sile su potpuno na diametralno suprotnim stavovima. Što se tiče Irana, očigledno je da su njihove reakcije bile umerene, da je pritisak ruske diplomatije bio veliki u tom smislu da se pričekaju i izbori u novembru i situacija u Ukrajini, da bi se onda nešto dalje rešavalo. Međutim, sa druge strane imate, u stvari nemate sagovornika, nego imate ratno-huškačku politiku koja može da dovede do globalnog sukoba. Kad je sve ovo počelo, rekao sam u nekoj od vaših emisija da to ako na Bliskom istoku krene, to je mnogo potentnije ka globalnom sukobu od same Ukrajine. I upravo se to sada i dešava. Vrlo umerene reakcije su i Arapske lige. Oni su mogli mnogo drastičnije mere da donesu prema Izraelu zbog genocida praktično koji se dešava na Palestincima, svo vreme su umereni, međutim ovo sada je nekako kao kap u prepunoj čaši i nisam veliki optimista da u narednom periodu može sve da se reši mirnim putem. Naravno, uvek ima mesta za diplomatiju, uvek sve može mirnim putem, ali prema reakcijama i nastojanjima ove druge strane, dakle izraelske, koja je u zaštiti od Sjedinjenih Američkih Država, nema nekih obrisa iole racionalnog ponašanja kada je u pitanju širenja tog ratnog sukoba. U samom Izraelu je situacija takva da su demonstracije svakodnevno na ulicama protiv Benjamina Netanjahua, protiv njegove vlade. Vi kada pogledate snimke tih građana, oni daju izjave u tom smislu da je njemu lično potreban što veći sukob da bi on opstao na vlasti, jer on nema apsolutno nikakve šanse da prođe na bilo kakvim regularnim izborima. I mislim da je tu ključ društveno-političkog rešenja, ako želi da se reši sve mirnim putem, da se zbog ovoga sprovedu izbori u Izraelu. To je ono što sam ja pričao da je lek za Ukrajinu. Kad je Zelenskom istekao mandat, ja sam zagovarao tezu, molim vas, ako izbog čega treba da dođe do primirja, to je zbog sprovođenja izbora u ovom preostalom delu Ukrajine, naravno ove četiri kopnene provincije i Krim neće sprovesti taj predsedničku izbornu proceduru, ali ovaj drugi deo preostali Ukrajine, da, i videli biste kako je raspoloženje u narodu prema Zelenskom. To sad treba isto da se uradi u Izraelu. Raspoloženje prema Netanjahu je na, što se kaže, žargonski istorijskom minimumu, jer ovo je sve moglo da se rešava na drugi jedan način. Međutim, opet kažem vam da ti izbori uopšte nisu toliko bitni, ni ukrajinski, ni izraelski, koliko su bitni izbori u Sjedinjenim Američkim Državama, i u tom grmu leži zec. Dakle, vidjet ćemo kako će to da se odnosi na predsjedničku kampanju. Pazite, postoji jedna mogućnost da sam taj establishment demokratske stranke zatraži od Netanjahua smirivanje situacije. Evo o čemu se radi. U Sjedinjenim Američkim Državama je veliki otpor prema ovoj intervenciji Izraela u Palestini.
a Kamili je samo bitno da ona sada prođe na predsjedničkim izborima. Tako da moguće da ako oni izračunaju da im se to ne isplati, nego da treba da igraju neku mirnodopsku ulogu, moguće da oni mogu, žargonski rečeno, da zavrnu uši Netanjahu i da se sva ova situacija smiri. Tako da je apsolutno sve u rukama Zapada. Vidi se da istočna strana, ni Rusi, ni Iranci, ni Kina, ni bilo ko od zemalja BRICS-a ne želi taj sukob, ali ova druga strana, ako ga želi, dobit će ga. Takav je njihov stav. E sada, ako se ovo ovako odigra sada u Sjedinjenim Američkim Državama, pa Kamila ispadne recimo kao predsjednički kandidat, neki sad Miloš Tvorac, jer pazite, ona je trenutno potpredsjednik Sjedinjenih Država. Ona apsolutno ima mogućnost diplomatske misije, pogotovo što je predsjednik koji je i dalje na funkciji jedna dementna, teško bolesna osoba, apsolutno je njena uloga i po Ustavu Sjedinjenih Američkih Država da ga zamenjuje u svim delatnostima, pa čak i u mirovnim misijima. To bi njoj bio ogroman plus. Može da se desi da će tako nešto se uradi. Međutim, vidite da tu ipak zakulisno vuku konci taj vojno-industrijski kompleks i raznih tu igara ima. Ako ste primetili, u posljednjih mjesec dana je bilo značajno pominjanje nove neke pandemije, novog nekog zaključavanja. Međutim, očigledno da vojno-industrijskom kompleksu to ne odgovara, nego im odgovaraju otvorena ratna žarišta gde se ne pominju nikakvi virusi i gluposti da bi oni svoje oružje distribuirali. Tako da je tu rat tih prljavih tehnologija, u ovom slučaju vojno-industrijski kompleks je očigledno jači od farmakomafije, pa nekako uvek dođe do odlaganja tih pandemijskih manifestacija koje su očigledno bile planirane. Uglavnom, čitavo jedno zamešateljstvo je sad tu u svetu, vidjet ćemo šta će i svega toga da se izrodi, ali nekako ubrzanje ovog sukoba na Bliskom istoku ne govori ništa dobro. Ne govori ništa dobro, ni činjenica da imamo ljude koji zaista su radili mnogo toga što Iranu ne ostavlja mnogo opcija. Videli smo da je stradao iranski predsjednik pod sumnjivim okolnostima, a da je skoro ubijen i jedan od vođa Hamasa kada je došao na inauguraciju novog iranskog predsjednika. Takođe u Libanu, dakle u Bejrutu je ubijen jedan od vođa Hezbolaha. Dakle, Izrael ima tu svoju službu koja dobro funkcioniše za njihove potrebe, jeli, ali opet to što radi na tom, ajde da kažem, na tom terenu protivnika je veliki izazov i rukavica bačena u lice tim državama koje moraju da odgovore. Ajde, Liban manje više. Pitanje koliko se Liban uopšte pita i da li libanska vojska uopšte, čini mi se da je i slabija nego sami Hezbolah, a s druge strane imamo ovde Iran koji tako, ajde da kaže, tako ponižen, mora na neki način da uzvrati. Ali ne kao što je bilo onda, pre par meseci, nego verovatno da sada očekuje i taj iranski narod koji podržava Iran u toj politici prema Izraelu, da se udari žešće. A opet to znamo dokle može da dovede. Naravno, ovde je problem što Izrael zna da će ruska diplomatija uticati na Iran u smislu smirivanja situacije. I jednostavno vest da je Sergej Šojgu došao jutros ovde znači da će ono što je Iran pripremio da uradi, što je očigledno krajnje agresivno, biti nekako utišano. Ta reakcija nekako utišana, to je misija Sergeja Šojgu, a to svi znaju kad mi pričamo o tome u studiju, dakle to je opšte poznata stvar. E sad obaveštajno, tu ima niz podataka koji idu u prilog Izraelu. Dakle, njihova ta agencija Mosad je duboko penetrirana u celom arapskom svetu. Ako se sećate Jasera Arafata i PLO-a, oni su bili zaista najbolja ta neka institucija za interese palestinskog naroda. On je otvoreno izražavao sumnju i kad je dolazio ovde kod nas u vreme bivše Jugoslavije, da nova ta oformljena organizacija Hamas radi protiv njega i PLO-a. Dakle, otvoreno izražavao sumnju da je ona ili pod uticajem anglosaksonske obaveštajne zajednice ili pod uticajem Mosada, a moguće je da oni rade zajedno pa su napravili jedan Hamas koji će njega da istisne, koji je zaista u najboljem mogućem smislu prezentovao
zahteve Palestinaca i Ujedinjenim nacijama u cijeloj međunarodnoj zajednici. I, nažalost, posle njegove smrti to se desilo. Njegov lik i delo su potpuno zaboravljeni, ova nova deca sad koja se rode u školu, nemaju pojma ko je bio Jaser Arafat, to se sporadično pominje, a potpuno je Hamas na terenu preuzeo kontrolu nad palestinskim narodom, inače insistiranje na zaboravu Jasera Arafata ide upravo u tom smislu što su u poslednjim danima života njegove izjave išle u smislu toga da je Hamas izuzetno opasna organizacija za palestinski narod. Dakle, to je jedna istina koja se prenebregala. E sad pazite, ovde se desi atentat i ubistvo jednog od lidera Hamasa koji je onako prilično mirnodopski nastrojen. Dakle, ostali su oni agresivniji na terenu. Dakle, to odgovara onoj strani koja želi sukob. U ovom slučaju rekli smo da je to Benjamin Netanjahu i Mosad, taj deo Mosada koji on očigledno, na koji ima uticaj, ne bih rekao da ga kontroliše, ali na koji ima uticaj kao premijer. E sad, u nekoj raspodeli igrača na terenu, očigledno da je Mosad penetrirao i Hezbollah i Hamas i obaveštajni podaci koji govore u smislu tih načina na koje su izvršena ta ubistva, vidi se da su imali ljude iznutra. Ali kada je došlo do onog incidenta, terorističkog akta Hamasa, koji je počinjen, zbog čega je Izrael ovo sve krenuo, prema analizama tog slučaja došlo se do saznanja da je anglosaksonska obaveštajna zajednica učestvovala u pripremanju krila tog dela Hamasa koji je učinio taj teroristički akt. Tako da je očigledno da je to udruženi rad, žargonski rečeno, anglosaksonske obaveštene zajednice i Mosada ka stvaranju te velike države Izrael. Jer nije nikakva tajna, pazite, pogotovo kad je bila kriza na Golanskoj visoravni u vreme bivše Jugoslavije, išli su neki kontingenti JNA tamo kao međunarodna mirovna misija i svi koji su se vratili imali su utisak, dakle nepromenjiv utisak, da će Izrael kad tad pokušati da osvoji pojas Gaze. Dakle, nijedan od naših vojnih lica koji su bili tamo angažovani nije imao utisak drugačiji od toga. Dakle, da je Gaza privremena i da će Izrael kad tad to očistiti. Pričalo se o velikim naftnim poljima u moru preko puta Gaze, o raznim drugim povoljnostima koje sama Gaza kao pojas nosi, pa da ta obala da naprave rizorte. Dakle, to je priča koja je stara 50 godina. Dakle, samo je izabran moment koji očigledno odgovara u ovom slučaju anglosaksonskoj obaveštajnoj zajednici, kada je manjoj obaveštajnoj zajednici, a to je Mosad, dato zeleno svetlo da može u to da krene. A situacija je očigledno pripremljena. Trapave reakcije od strane Arapske lige su očigledno inspirisane time da oni sada preslušavaju govore Jasera Arafata. Ja sam siguran da kada se pripremaju za bilo kakvu diplomatsku aktivnost, preslušaju neki od njegovih govora, ali on je sve rekao šta se dešava na terenu. I onda je vama vrlo nezgodno ako je ispalo da je on u pravu, da je Hamas napravljen od strane anglosaksonske obaveštajne zajednice ili od Mosada, da vi sada reagujete. To je prosto, njima su vezane ruke. Tako da je tako situacija nameštena da jednostavno Izrael ostvari te svoje ciljeve pod velikim pokroviteljstvom cele anglosaksonske obaveštajne zajednice. Mi kažemo Sjedinjenih Država, ali videli ste i stav Britanije i svih ostalih. Ako ste primetili, u poslednje vreme se u Britaniji dešavaju i neki nemiri migranata koji su oni prokomentarisali kao da su nezadovoljni nekim događajima u školi koji su se desili. Ne bih ja rekao da je baš to. Dakle, to su uglavnom arapsko stanovništvo koje se nalazi tamo, koje jednostavno izražava svoje nezadovoljstvo vezano za ovu situaciju. Jer evo, ja kad sam boravio u Kanadi, video sam svakodnevne mitinge u kojima nisu samo Palestinci, nego i Belci učestvuju njima protiv genocida u Palestini. Tako da je u celom svetu to uzburkano i sada se žuri jednostavno pre svega kabinetu Benjamina Netanjahua da se konačno taj sukob razreši u njihovu korist. Oni nisu mnogo napredovali ako se desi da pojas Gaze ne bude očišćen. Dakle, ono što je negativno kod arapskog sveta je što oni ne misle na taj narod u Palestini. Oni su zatvorili granice, teraju ih na silu
da borave u pojasu Gaze, a Izraelcima to ne odgovara, oni bi da očiste taj teren i to strada taj jadni narod, jer arapski svet smatra da dogod ima tu Palestinaca, ima šanse da Gaza ostane palestinska. Tako da na taj jadan palestinski narod u tom jednom praktično globalnom sukobu niko ne misli. Jedni teraju da ostanu tamo pod bombama, drugi ih bombarduju, tako da je za njih užasna situacija. Oni zaista puno stradaju i nekako bi trebalo pred očima međunarodne javnosti prikazati da je krivica i sa jedne i sa druge strane. Naravno, već je mnogo izraelska, ali vidite, postoje rešenja koja mogu da se donesu na taj način da se jednostavno to prekine konačno. Niko ne zagovara nikakvu mirovnu konferenciju. To vam je isto kao što je u slučaju Ukrajine postignut sporazum u Minsku. I to je bila praktično jedna mirovna konferencija koja omogućuje sprečavanje rata u Ukrajini. To je pogaženo sa strane Zapada. Nisam ja siguran da je Zelenski bio protiv sporazuma u Minsku. Ne bi ga potpisao da je bio protiv njega. Dakle, predočeno mu je sve. On, iako je cirkuzant, nije nepismen. Video je šta piše u tom dokumentu i vidite, sa strane Zapada se to ne vrednuje. Za njih ne vrede nikakvi sporazumi, kogoda ih potpiše, to se minira, to se ruši, samo da bi došlo do produžetka tih ratnih dejstava. Odnosno, daću vam jedan primer koliko je za njih dokument važi. Ako se sećate, kad je uhapšen Radovan Karadžić, je stalno mahao jednim papirom kojim je potpisao Richard Holbrook, da on nikada neće biti procesuiran od strane Haškog tribunala. To je visoki američki diplomata bio. Predstavnik misije za Balkan. Dakle, nema. Za njih potpisi takvih ljudi nisu bitni. Predsednik Amerike da vam nešto potpiše, sutra ne važi ako je njihov interes drugačiji. Tako da, jednostavno, to međunarodno pravo je pogaženo. Sada je govor sile prisutan. Očekujem da će posle današnjeg sastanka Šojgua i rukovodstva Irana ipak doći do odluke da se prikaže vojna sila kojom oni raspolažu. Jer to je jedino što bi moglo da zaplaši ovu zapadnu stranu. Ne vidim ništa drugo da može da ih zaplaši. Tačno je da Izrael ima nuklearno oružje, ali nadam se da toliko svesti ima da sad neće da ga ispale na Teheran. Sad vidjet ćemo kolika je moć tih zakulisnih dogovora. Znate, Dimitri Peškov je rekao, mi smo sa CIA-om 0 do 24 sata na liniji. Pa ajde, dogovorite se onda da vaši poleni prestanu da se ubijaju i međusobno i druge da ubijaju. Jer apsolutno je svet tu ipak pod nekim vidom kontrole. Može to sve da se spreči. Nažalost, nisam siguran koliko tom, kao što sam rekao u prethodnom delu emisije, vojno-industrijskom kompleksu odgovara sprečavanje bilo kakvog sukoba zbog dalje distribucije i prometa oružja. Eto, i to je poznata činjenica da postoje te zakulisne elite koje ekonomski kontrolišu čitavu svetsku tržište oružja, lekova, bilo čega, i koji se zaista pitaju u društveno-političkom smislu ili postavljaju svoje pulene na određene funkcije, pogotovo u diplomatiji. Tako da, nadam se da u nekom periodu može ipak da prevagne nekakva mudra odluka na nivou Ujedinjenih nacija, mada i sami ste videli koliko se one poštuju i cene. Ovo što sad se trenutno dešava je za hitnu sednicu Saveta bezbednosti, za hitnu sednicu Skupštine Ujedinjenih nacija. Dakle, na predvorju smo Trećeg svetskog rata. Znači, to mora da je u non-stop zasedanju u Njujorku. Ja ne vidim takvu agilnost u Ujedinjenim nacijama. Opet i to zakulisno može da ima nekakvu obaveštajnu pozadinu da se jednostavno razvodnjava sve što se donosi u Ujedinjenim nacijama, puštaju se tamo da se svađaju ambasadori Amerike i Rusije, prenosi se na televiziji njihova svađa, a suštinskih dogovora uopšte nema. Tako da, eto, u narednom periodu trebalo bi malo da se uozbilje, da rukovodstvo, ukoliko nisu ozbiljno, da se izmene, da dođu ozbiljni ljudi koji će doneti konkretna rešenja za izbjegavanje tog velikog sukoba. A kako komentarišete Erdogana? Čak su neki u Izraelu najavili da će on da završi kao Saddam Hussein. Erdogan kao, ružno je uporediti nekog čoveka sa životinjom, ali to je po onoj narodnoj, pas koji laje ne ujeda, otprilike. Pa dobro, on je tražio da Turska pristupi BRICS-u, je li tako bilo? A istovremeno je Turska u NATO. To su takve društveno-političke nebuloze da ja nemam reči. Dakle, on... Ali ovo, izvinite, ovo što je rekao, kaže, kao što smo intervenisali u
na Gornom Karabahu i u Siriji, sada možemo to i u Izraelu da uradimo. Pa mogu oni da intervenišu, nije sporno da mogu da to urade. Međutim, njegova lutanja od NATO saveza do BRICS-a su suviše velika. On nije više u mogućnosti da bude na dve stolice. Dakle, mi kao Srbija koja tu veze nema s tim sukobima na Bliskom istoku, pa nam je vrlo teško da budemo vojno-politički neutralni. A u Turskoj je još gore položaj. Oni su se vojno svrstali u NATO, a politički ovamo naginju Rusiji. Dakle, to je totalna nebuloza. Oni će morati da se odluče. U krajnjem ishodu šta će? Ne zaboravite da je njemu FSB spasao život u Bodrumu. Dakle, on se otvoreno okrenuo je leđa NATO savezu i anglosaksonskoj obaveštajnoj zajednici, za to je trebao da bude streljan na radnom mestu. Međutim, Rusi su ga spasli, on je tu opstao. Sva dešavanja naredna bi trebala da budu u dogovoru sa onim ko te je spasao. Dakle, Putin se lepo izjasnio o njemu. Dakle, rekao je on mušina, znači on je, kad da reč, drži je. Međutim, imamo bitne razlike u pogledima, u stavovima. E sad da vidimo da li su te bitne razlike iznad opstanka, recimo, turskog naroda i turske države. Ne vidim mogućnost da se on ovako ponaša ako i dalje ostaje u NATO ni privržen anglosaksonskoj obaveštajnoj zajednici. Moguće da će posle ovakvih njegovih izjava u Turskoj doći do nekih izmena. Njima jesu bili izbori prošle godine, ali nikad nije nemoguće da se naprave neki vanredni zbog ovakve situacije, da dođe do demonstracija, do toga da se neki ljudi pobune, da neće da idu u rat. Sasvim je moguće da će nešto da se izdešava na društvenoj političkoj sceni Turske, što sad niko ne očekuje. Ali kao što su krenule, recimo, demonstracije protiv Netanjahua, sada mogu u Turskoj da budu u onom drugom smislu. Jer on je praktično tim svojim izjavama hteo nekako da se dodvori tom muslimanskom svetu, da bude da je on tu jedan od tih glavnih lidera koji će da napravi jedan korak unapred. E sad da vidimo da li je raspoloženje u narodu tako da bi oni ušli u rat. Ili su se uljuljkali u tom zapadnom načinu života kao članica NATO saveza i kao država koja stalno insistira da uđe u Evropsku uniju. Oni stalno to insistiraju. Vidite, oni razmišljaju sigurno bar polovina njih na zapadni način. Dosta ima iseljenika, pogotovo u Nemačkoj i drugim zemljama zapadne Evrope. Odvajanjem Turske od tog bloka oni praktično gube sve. Njima su u pitanju onda njihovi životi, njihovi materijalni statusi i svi ti ljudi koji su u emigraciji po zapadnoj Evropi nisu za Erdogana. Dakle, zato je on tako tesno dobio izbore. Oni se vraćaju da glasaju u svoj rodni kraj i kada on pobedi, oni opet idu nazad u zapadnu Evropu, a svi njihovi članovi porodice, uža, bliža familija, žele da se isele kod njih. Tako da, bez obzira na nekakav ekonomski procvat Turske o kome se priča, njihova emigracija ka zapadu i dalje traje. I oni su time čvrsto vezani za tu anglosaksonsku obaveštajnu zajednicu. E sad, ovo je pre svega verski sukob na koji su oni osetljivi. Ono na što treba igrati, a što se jako slabo pominje, su zahtevi Zapada. Dakle, način na koji bi Turska mogla više da se okrene ka istoku je da se prikaže šta to u stvari ta zapadna elita nudi, da je to LGBT agenda, da je to rasturanje porodice, jer Turci kao izuzetno konzervativna sredina i muslimani onako tvrđe kova nikako nisu za tu LGBT agendu i rasturanje porodice. Oni su pre za ono što Putin propagira i što se propagira ovamo na istoku, očuvanje porodice, normalan brak između muškarca i žene, to je u njihovim dubokim korenima. Dakle, to je ono na čemu treba insistirati i što se greši u diplomatiji zemalja BRICS-a, jer u jednom momentu, ako se u širokoj populaciji u Turskoj shvati da ih ovamo na zapadu čeka ta moralna propast, moguće da će oni podržati Erdogana u tim nastojanjima da očuva jednu tradicionalnu porodičnu tursku zajednicu i da se potpuno okrenu ka istoku. On za sve to sada trenutno nema snage, ovo je, kao što ste rekli, pas koji laje ne ujeda, tako da ne očekujem da će oni biti vojno angažovani. U Americi smo imali to što smo imali, to je prošlo, pričamo o atentatu na Donalda Trumpa koji je
bio neuspešan, povlačenje takođe Bajdena iz predsedničke trke i onda to sad protežiranje Kamale Harris kao kandidatkinje o kojoj se govori kao da je ona spasilac koja treba da spreči da Trump dođe na vlast i da uništi Ameriku. S druge strane, delovalo je da će ipak biti put Trumpu mnogo lakši sada, ali opet kada pogledamo, deluje da je možda njemu više odgovaralo da je ostao Biden. Pa naravno da mu je više odgovaralo. Ovo je jedan mudar manevar Demokratske partije i Kamala Harris ima mnogo veći izgled dobio izbor od Trumpa. Dakle, oni su pokazali prvo da ukoliko ustanove da nešto nije dobro, oni to na ekspresan način izmene tako da bude dobro za sve. Ovde u slučaju Bajdena ustanovljeno je da to nije dobro rešenje i oni su stavili Kamalu Harris kao bolje rešenje za sve. A sad, s suprotne strane, republikanci su se između sebe svađali, došli do trvenja između Trumpa i ovog s Floride, kako se zove? DeSantis. DeSantisa, gde je DeSantis na kraju popustio, iako su predviđanja bila da je bolje možda da DeSantis bude kandidat, jer Trump ima one silne sudske procese. E, sada demokrate pokazuju kod nas nije tako, kod nas bolji, perspektivniji, mlađi kandidat se forsira, nismo zatucani kao republikanci. To je prva pobeda Demokratske partije. Druga pobeda je što je kandidat žena koja nije Belkinja. Dakle, to je ogroman plus i to je nenadoknadiva prednost u odnosu na Trumpa. Dakle, njeni pogledi na svet su takvi da odgovaraju apsolutno ovoj silnoj migraciji koja je došla u Sjedinjene Američke Države, pogotovo iz Latinske Amerike, ali i iz drugih zemalja, ne samo iz Latinske Amerike, iz svih zemalja sveta praktično, osim iz Evrope i Zapadne Evrope, najmanje dolazi ljudi u Sjedinjene Američke Države da se iseljava. Dakle, apsolutno preko 90% migranata koji su došli u Sjedinjene Države će glasati za Kamalu Harris. To je druga pobeda Demokratske partije. I treća i ključna pobeda je rigidnost u dogovorima. Dakle, Demokratska partija su poznati obećavači. One svašta obećavaju, narod je kratkog pamćenja, zaboravljaju da 90% tih obećanja ne ispune, a republikanci su rigidniji u obećanjima, neće da obećavaju razne gluposti, naravno da su časniji i pošteniji od demokrata, ali nažalost u slučaju ovakve kampanje to im je minus. Ono što bi moglo da urodi plodom kao savez koji bi Trumpu dao vetar u leđa je ako se dogovori s Robertom Kennedyjem. Dakle, to je kandidat koji želi da bude nezavisan, ja smatram da bi Trump momentalno morao njemu da ponudi mesto vice prezidenta, potpredsednika, umesto onog finog čoveka republikanca koji sada, ali to moraju opet da se dogovore između sebe i da pokažu da nije njihova rigidnost takva. To je jedan veliki test. Ukoliko bi on njemu omogućio da bude potpredsednik Amerike, ja mislim da je to način na koji bi oni pobedili Kamalu Harris i Demokrate. Međutim, o tome se ne priča. Oni Trump jeste nudio nešto, ali nije bila ovakva ponuda kao što sam ja rekao. Dakle, ja imam i kroz rad u pokretu srpske sabornosti jedno iskustvo s republikancima koje nije baš dobro. Naš odbor u Chicago je s njima stupio u kontakt, oni su pogledali neke moje emisije, između ostalog na vašem kanalu, bili jako zadovoljni s tim. Međutim, ja sam prošle godine preporučio da bi ipak DeSantis bio bolji kandidat, momentalno su prekinuli sve kontakte. Sada će doći još jedan dopis sa moje strane da mora Robertu Kennedyju da se ponudi mesto vice prezidenta, jer je to jedini način da republikanci osvoje vlast. Vidjet ćemo kakav će odgovor biti na to, ali ovog puta neću to poslati samo republikancima, nego i u kabinet Roberta Kennedyja. Pa ćemo da vidimo kako će da odgovore, jer biće kajanja posle što to nisu uradili. To je onako kako vidim situaciju s jednim američkim državama, jedini mogući način da se pobedi Kamala Harris. Sam Trump protiv nje nema nikakve šanse, vidjet ćete to. Ono što jeste interesantno za nju je činjenica da oni nju predstavljaju kao da je, kako ni kažu, African American, ali ona to nije. Znači, njen otac je s Jamajke i rođen je Jamajčanin, majka joj je rođena u Indiji, Indika, dakle ona nije, ajde da kažem, to jeste sa ove očeve strane crnkinja, ali opet nije ona, kako bismo rekli, ona prava kako žele i kako oni nju predstavljaju. Da li mislite da uopšte, evo, ukoliko bi uzeo Kennedyja,
Trump da, da može uopšte da, da sad u tom nekom zanosu u kome se nalaze sad, zato što su se oni odrekli Bajdena i ostalo, da može uopšte Kennedy da, da nešto uradi. I da li bi mogli uopšte da funkcionišu Trump i Kennedy, jer ipak oni jesu, možda sad imaju nešto što ih veže, ali s druge strane sigurno da, da Kennedy ne bi, ne bi tek tako pristao da bude samo senka, kao što je najčešće potpredsednik Sjedinjenih Država. Znamo da je se Pence-om, da je Pence jedan od onih koji su izdali Trumpa na kraju, da li bi mogao uopšte da, da funkcioniše Trump sa, sa Kennedyjem kao svojim zamenikom, obzirom na svoj temperament? Pa to je dobro pitanje, to moraju da se dogovore, nisu to balavci u petom osnovne, nego ljudi od po 70 i nešto godina. Dakle, ako preuzmu neku dužnost, onda moraju da podele delatnosti. To jeste jako teško za funkcionisanje, ali ono što bi mogli u kampanji da urade, a na što su zajednički insistirali, su afere Demokratske partije. Dakle, Trump je više puta rekao da će Biden i Hillary Clinton u zatvor momentalno. Pa to nije uradio u prvom mandatu, ali vidjet ćemo da li će u drugom ako osvoji. Onaj koji je najviše izneo afera iz svoje prethodne partije, Kennedy je bio demokrata, i upravo Robert Kennedy. Eto, to im je zajednički interes, da se bave kroz kampanju time. Ali oni nikako iz lične sujete ne predlažu neke druge dobre kandidate. Ja sam rekao u nekoj od vaših emisija, dok još Robert Kennedy nije zvanično napustio demokrate, da su on i naš Rod Blagojević dvojica ljudi koji po različitim osnovama treba da preuzmu vlast u demokratskoj stranci. Robert Kennedy, zato što je njegova porodica jedna od osnivača, ali tako i predsednici su bili iz te porodice, i zato što se bavi aferama onih koji su trenutno rukovodstvo Demokratske partije, a Rod Blagojević zato što je bio visoki funkcioner Demokratske partije, koji je stradao zbog trgovine uticajem, imao višegodišnju robiju, a trgovinu uticajem svi vrše. I Obama je imao trgovinu uticajem, i Clinton, i njegova žena, i Biden, dakle svi su stradali, niko nije stradao osim njega. Tako da su to bila dva čoveka koje je Trump trebao da stimuliše nekako da se priključe njegovoj kampanji. Sada još uvek nije kasno za to, imaju još 3 meseca. Mora nekako da objedini te ljude koji unutar Demokratske stranke znaju za niz afera, da se jednostavno prikaže građanima Amerike kako njih Demokratska partija pljačka. Jer narod je tamo najosjetljiviji na dolar. Pa da pokrenu afere Ukrajine i druge afere, sve koje su se desile u okviru Demokratske partije, a međusobno da se jednostavno dogovore oko podele dužnosti. Dakle, vidite da je Trump naklonjen spoljnoj politici. Dakle, on stalno priča kako bi prestao rat u Ukrajini, rešio bi sukob u Izraelu. A Robert Kennedy nije pominjao spoljnu politiku puno. On je više okrenut unutrašnjoj politici, da bi razrešio razne afere koje su se desile u Sjedinjenim Državama. Eto vam podela posla, pa nemojte, ja sad kao predsednik Pokreta srpske sabornosti vam objašnjavam. Mislim, ja to mogu da im stavim na dopis, oni to tamo pročitaju, imam ja izveštaj od tih ljudi koji tamo dođu, ali smatraju da, eto, nekakva njihova lična sujeta tu proradi, da jedan čovjek iz Srbije koji je jedan nedemokratska država sa autoritativnim jednim sistemom ima nekog predsednika Pokreta koji sad njima objašnjava kako treba bude demokratija u Americi. Otprilike tako to oni kad pročitaju tumače, što naravno nije za njih dobro. Ja pravo da vam kažem, bitno je da ta dokumenta i papiri ostaju. U nekom periodu će možda to nešto značiti, ali sad u ovom momentu je u pitanju ne samo narod Sjedinjenih Država, nego i celo čovečanstvo. Zato je veliki interes da se objedine te snage koje su iole normalne u Sjedinjenim Američkim Državama da podele, da pobede ovo što je nastrano i neprihvatljivo za celo čovečanstvo. Jer posledice toga su dalekosežne ako ovog puta republikanci ne pobede. Moji govori i moje izjave idu u smislu toga da ih upozoravam da je Kamala u prednosti i da ima nekoliko argumenata koji su ključni, nepobedivi, i da jednostavno moraju da se uzmu u pamet, da hitno stupaju u saveze svi koji imaju ideju očuvanja tradicionalnih vrednosti, porodice, svih drugih vrednosti koje se zasnivaju na nekim osnovnim načelima na kojima smo mi svi odrasli i koje smo učili kao normalna, ni da se jednostavno to prikaže narodu, jer ja sam ubeđen da je većinska Amerika ipak za jednu
tradicionalnost i normalnost, a ne za ovo što nudi Demokratska partija. Vidjet ćemo šta će još tu da se dešava, kako vidite situaciju u Ukrajini. Zelenski pominje da Rusija mora biti prisutna na sledećem samitu o miru. Više ne važi ono pravilo, nećemo da pregovaramo s Rusijom ako je Putin predsednik. S druge strane imamo i to da je Rusija rekla nema razgovora o primirju, nego možemo da razgovaramo samo o miru. Ove četiri oblasti ostaju u Rusiji, a ostalo možemo da pregovaramo. Da, to su te granice nove koje mogu da se uspostave sada i što je najbolje za Ukrajinu, jer je to najmanji deo koji je Rusija mogla da im uzme. Dakle, mogli su da izađu na Dnjepar u celoj dužini, ne samo u ovom južnom delu. Zadržali su se ovde, poštujući referendumske odluke i ustavne odluke tih republika. Dakle, republike koje su imale većinski rusko stanovništvo na referendumu su izglasale prvo samostalnost, a onda i pripajanje Ruskoj federaciji. Nema, to vam je tako. Jednostavno nije tu ništa pogaženo. Pogaženo je upravo suprotno da posle centralna vlast u Kijevu njih napada zbog takvih odluka. Dakle, odluke su bile sa 80% plus glasova na tim referendumima. I za Ukrajinu je najbolje ako prihvatite nove granice, jer onda će da ostane kao država. A ako se nastavi dalje, moguće je potpuno rastakanje Ukrajine, jer svi gledaju da štrnu po neki deo od nje, ali mislim da Zelenski nije taj predsednik koji to može da sprovede. Dakle, on je već ozbiljno prekršio mandat, mislim da je preko pola godine u protivzakonitom, nelegalnom mandatu i da moraju da se sprovedu predsednički izbori. To jeste dobar razlog za primirje. Mislim da bi Ruska federacija u tom smislu pristala na primirje, na koje sad neće zbog pomeranja situacije na terenu, i da se jednostavno izabere ličnost koja bi težila nekakvoj Ukrajini kao u vreme Viktora Janukovića, jer to je za njih najbolje. Ja sam 1000 puta rekao, dajte referendum na teritoriji cele Ukrajine, da vam bilo bolje u vreme Janukovića ili danas. Svi oni koji su prozapadno nastrojeni zaokružili bi da je bilo bolje u vreme Janukovića, bez obzira što je on smatran za nekog proruskog predsednika. Ali očigledno da tamo ne može da bude kompletno zapadni uticaj, mora da se dogovori da to bude tampon zona između NATO-a i Ruske federacije, jer Rusiji nije toliko bitno da li će biti taj deo Ukrajine primljen u Evropsku uniju, njima bitno da ne bude primljen u NATO savez. O tome neće da razgovaraju, i to je neki interes koji može da se pronađe, da po ovim granicama koje sada postoje, oko kojih se bore i gde je linija fronta, bude podeljena Ukrajina na taj način što će taj deo koji je istočni pripasti Ruskoj federaciji definitivno skroz prema međunarodnim propisima i njihovom prihvatanju ovaj zapadni deo biti pod uticajem Evropske unije bez ulaska u NATO. A to je nešto što je realno da mogu da se dogovore. Ukoliko anglosaksonska obaveštajna zajednica bude insistirala na tome da taj zapadni deo Ukrajine pristupi NATO, od dogovora nema ništa. To Ruska federacija neće pristati, i to je ono što ja mogu ovako unapred da vam kažem šta će biti prepreka u tom mirovnom procesu. Pošto je Zelenski čovek kom je istekao mandat, trebalo bi onda da je Ruslan Stefančuk predsednik, VD predsednika, jer je on, ajde kažem, on je predsedavajući Vrhovne rade, i oni su čak zakazali izbore za Vrhovnu radu za 29. oktobar ove godine. Pa zašto onda ne bi mogli i predsednički? Oni kažu ne možemo izbore za predsednika zbog ratnog stanja, što ajde donekli možemo da razumemo, i teško je, jeli, i da ljudi izađu na izbore ako je rat, ali opet, ako su već raspisali izbore za Vrhovnu radu, zašto ne bi bili predsednički? Naravno, nema nikakvog razloga da ne budu predsednički izbori za parlament u istom danu, a čak predsednički su trebali da budu skoro godinu dana pre izbora za Skupštinu. Čak je mnogo lakše sprovesti samo predsedničke izbore, jer je to mnogo manja kampanja. Vidite, ovamo treba da učestvuju partije, stranke, da se pokrene cela mašinerija, ovde je izbor između par ličnosti koje bi se kandidovali. Tako da su to uloge pod uticajem NATO-a, koje oni donose, odluke, i koje neće doneti ništa dobro ukrajinskom narodu. Dakle, kod njih je potrebna hitna smena režima. To je ono što je potrebno.
Vidite da i sama Ruska federacija u svojim izjavama kad kaže protiv koga se bori, protiv nacifašističkog kijevskog režima. Oni ne pominju narod Ukrajine uopšte. Čak i general Surovikin rekao, mi su Ukrajinci Adinakovije braća. Znači, mi smo isto, praktično ništa ne odvaja ruski narod od ukrajinskog, ali to se ovamo ne dočekuje sa ljubavlju kao što bi Rusi voleli. Ne možete vi sad kao jedan brat koji nije bitno da li stariji ili mlađi, ali je veći, koji neizmjerno voli tog manjeg brata, da tu svoju ljubav sprovodi na način koji bi hteo ako ga ovaj izrazito mrzi, kao što je sad izrazita mržnja prema Rusima u Ukrajini. Jednostavno, u toj situaciji je neophodno da se promeni režim koji bi otišao najblaže rečeno u zaborav, a verovatno da ima i krivičnu i prekršajnu odgovornost, pa bio procesuiran, i da dođe režim koji će jednostavno pragmatično da ono što je ostalo od Ukrajine pokuša da dovede kao zemlju do nekog normalnog života. Jer pazite, velike kompanije BlackRock, Monsanto, oni su već pokupovali tamo onu ukrajinsku žitnicu, silne hektare su pokupovali. A šta dakle, to ako oni... uzmu, izvinite, ako to sad Rusija uzme i pripoji sebi, to onda ne važi više. Pa nisu oni kupovali u Donbasu, nego u ovom zapadnom delu, posebno zapadno od Dnjepra, ali istočno od Dnjepra su kupovali nešto što očekuje da će ostati u sastavu Ukrajine. Naravno da ne bi važilo ukoliko bi Rusija to osvojila, njih ne interesuju ti ugovori koji su nastali posle početka specijalne vojne operacije. Ali čim su to te velike kompanije uzele, onda oni imaju neku viziju mirnog perioda, jer oni ne mogu seju žito na sred Ukrajine ako će bude rat. Tako da oni imaju neku viziju kako bi Ukrajina trebala da izgleda ako dođe do primirja. E sad treba postići to primirje. Ja sam vam rekao rešenje. Rusi mogu da puste Ukrajinu da uđe u Europsku uniju. NATO nikad. I ovi ako budu našli neko iole normalno rešenje da prikažu tom zapadnom svetu da eto ulazak u Europsku uniju, ali pazite, to vuče niz posledica. Pa mi i Crna Gora i ove zemlje ovde smo daleko više ispunili tih predpristupnih pregovora od Ukrajine. To bi bio skandal da oni njih uvedu u Europsku uniju, a nas koji pregovaramo tu 30 godina, ništa. Tako da, opšte vam je tu zamešateljstvo, ovi podaci o tome da velike kompanije kupuju zemljište, izvore vode tamo, govore u prilog smirivanja situacije u budućnosti, ili oni ne investiraju nigde gde ne znaju da će biti mirno, da mogu da imaju zaradu, jer to im je bačen novac. Dakle, kupuju, ulažu u nešto što im se neće isplatiti, to nikako nije u skladu sa ekonomskim politikama tih velikih kompanija. Za mene je to pokazatelj da ipak situacija u Ukrajini ide ka nekom smirivanju. Vidjet ćemo. Ostaje da se vidi i da se nadamo da će da se smiri tamo situacija, a kako će se oni dogovoriti, nas niko neće svakako pitati. Vidimo da je i Kina u velikim izazovima posle nekoliko pokušaja da se isprovocira njen napad na Tajvan. Sada se ide na neku priču vezanu za uvođenje sankcija i svega ostalog, što može da bude i jednako opasno po svetu, obzirom da Kina nema nameru da to trpi, a opet u mogućnosti je i da uzvrati. Pa dobro, ekonomske sankcije Kinu mogu da pogode najviše u smislu izvoza robe. Ali vidite, nisam siguran da će to bilo kad da se ostvari, jer velike kompanije, veliki konglomerati, pogotovo anglosaksonski iz područja Severne Amerike, su proces proizvodnje prebacili u Kinu. Njima bi bio zarobljen proces proizvodnje tamo i ne bi im se isplatilo, vidite, oni vuku konce politički, imaju svoje poslanike, odbornike, kongresmene, senatore, to je sve pod njihovom kontrolom i takvi ljudi nikako neće dati svoj glas za to, nego suprotno toga buniće se do iznemoglosti da se Kini ne uvode nikakve sankcije ili propada im biznis. Drugo, Kinu, znate koliko njih to tangira, žargonski rečeno, da im sad Zapad uvede sankcije, tome može se priključi neki određeni broj zemalja gde Kina i nema neki uticaj koji je presudan za nju. Oni gledaju da nekako ipak uspostave saradnju sa najmnogoljudnijim zemljama, Rusija, Indija, Brazil, zato su i pristupili zemljama BRICS-a. Tu jeste između njih, unutar njih, borba za
ekonomsku prevlast, ali tu je Kina daleko ekonomski moćnija. I sa njima može da pregovara. Sa ovima na zapadu ne može da pregovara. To je već otvoren ekonomski rat. A sa ovima je ekonomsko nadmudrivanje. Može ponešto da uradi. Vidite, zainteresovana je za afrički kontinent. U Australiji je jako prisutna. Tako da, vrlo je teško sad zapadu, da zapadnoj Evropi i Americi, da poteže neki sistem sankcija, jer ne vidimo način na koje bi one bile sprovedene tako da Kina puno izgubi. Izgubila bi svakako deo tržišta, ali bi se proširila na neku drugu stranu. To vam je slično kao kad su uvedene, isekli gas Rusiji, oni samo proturili cevi prema Indiji i Kini. Još im učinili uslugu i naplatili u rubljama, što im je ojačalo ekonomsku moć i nivo zlatnih pologa i svega drugog što su zaradili na tome. Tako da, u poslednje vreme sve te ekonomske odluke Zapada im se ili obiju o glavu ili ojačaju tog protivnika prema kome su trebale te ekonomske mere da budu donešene. Tako da, Kina u narednom periodu će pokušati da izbegne sukob na Tajvanu. Naravno, oni su mogli tih 20 miliona ljudi na toj teritoriji da reše vojno u roku od 48 sati, bez obzira što ovi imaju neku podršku NATO saveza, dole su sve ispod Tajvana, te podmornice, minirano je sve i tako, tu se priprema veliki sukob, ali oni smatraju da je to isti narod i da će pokušati na neki drugi način da dođu do vlasti na Tajvanu, ekonomski ili putem te partije koja je prokineski nastrojena, ali još se to kuva. Uglavnom, mislim da će Kina na svaki način pokušati da izbegne vojni sukob, jer nisu oni u zemljama BRICS-a zaduženi za to. Oni imaju ekonomiju kao primarnu ulogu svoju. Rusija je ta koja ima primarnu vojnu silu i mislim da je nekakav dogovor između njih da Rusija ide vojno kad mora, a ostalo sve Kina da rešava ekonomski. Naravno, ako mi o tome pričamo, ja to znam i pričam u ovoj emisiji, to odlično zna i anglosaksonska obaveštajna zajednica i pokušava na sve načine da im podmete klinove u točkove da se to ne realizuje, jer samim razvojem takve situacije unutar zemalja BRICS-a to je za anglosaksonsku obaveštajnu zajednicu nerešiv problem. Vidjet ćemo sad šta će da se desi sa tom krizom na Tajvanu i sa tim nekim sukobom između Indije i Kine koji se stalno pospešuje, to stalno nešto se čačka taj sukob oko Tibeta tamo i tih nekih pograničnih zona između Indije i Kine, jer očigledno da Zapad želi dve najmnogoljudnije zemlje da usmeri jedno protiv druge, znači slično kao Pakistan i Indiju. Tako da ima tu još izazova o kojima ćemo da govorimo i sukoba koji mogu da se dese, ali u svakom slučaju se nadam da do velikog globalnog sukoba ipak neće doći. Tenzije između velikih sila se ogledaju i prelivaju i preko malih. Evo, mi smo bili jedna njihova epizoda u Ujedinjenim nacijama oko one rezolucije o Srebrenici, a evo, to je skoro bila i Venecuela, gde su završeni predsjednički izbori. Maduro je proglasio pobedu, njemu su na pobedi čestitali pre svih Rusija i Kina. S druge strane, Sjedinjene Američke Države su čestitale pobedu Edmundu Gonsalesu kao kandidatu opozicije. I tu se prelamaju isto njihovi odnosi. Ovo je direktna poruka Maduru da je priznat od strane Istoka, ali i da ga Zapad ne prizna, iako je s njim sarađivao kada je trebalo. Jeste. I Guaido je sad potpuno zaboravljen, ali evo sad imamo novog Guaida, ovog Gonsalesa. Da, opet isti sistem, isti način. E sad da vidimo kako će ovo sve da se završi. Venecuela pripada zapadnoj hemisferi, dakle mnogo je bliže uticaj Amerike kod njih. Kuba i Venecuela su nekako te poslednja dva svetionika tog nekog levičarskog sistema u zapadnoj hemisferi i jako su bitne ne samo Rusiji, nego svim zemljama BRICS-a. E sad, vidite, način promene situacije kod njih anglosaksonci shvataju kao način promene političkog rukovodstva koje će da uvede drugi sistem, sistem zavisnosti od Zapada. Narod to jednostavno tamo ne želi. Oni su protiv toga, vi znate i na Kubi koliko je bilo samo emigranata sa Kube, pa nikada nisu dostigli taj broj koji je broj stanovnika na Kubi. Dakle, uvek je većinski
stanovništvo bilo raspoloženo za taj neki levičarski sistem i otvoreni ka istoku nego ka zapadu. Isto vam je situacija u Venecueli. Venecuela je jako bogata naftom. Dakle, oni imaju zalihe koje objašnjavaju svom narodu da je primarni cilj zapada njihovo uzimanje. Dakle, da ne žele oni nikakav prosperitet da donesu narodu Venecuele, nego jednostavno da zarabe njihove rezerve nafte. Tako da, suština celog tog sukoba obaveštajnog u Venecueli je da jednostavno se razgoliti istina koji je čiji interes tu i zbog čega je ta država bitna recimo za zapad. Za istok je bitna u tom smislu da postoje države i u zapadnoj hemisferi koje su njima naklonjene. I ruska konkretno obaveštajna zajednica Venecueli ništa ne natura. Dakle, ona ih pita šta vama treba, kakvu pomoć želite, da im se pomogne. To je za uzvrat samo da budu negde u tim zemljama BRICS-a ili nekim od tih organizacija u kojima se Rusi nešto pitaju. A sa druge strane, imaju agresivni zapad koji žele da nametnu svoju volju, da im opljačkaju rezerve nafte i jednostavno Maduro to prikazuje narodu, šta se tu dešava, kakav je izbor istok ili zapad i zbog toga je narod glasao kako je glasao. E sada vidite, za razliku od one prethodne kampanje, u ovoj kampanji ovog novog njegovog protivkandidata prožeta je bila obećanjima. To je ono što sam rekao u prethodnom delu govora, to gde su velike obećanja, to je ogledalo Demokratske partije. Dakle, oni svašta obećavaju. Ako vi glasate za ovog kandidata, skinete Maduro, vama ću zapada da ovo, ono, lilihi, bombone, žvake, dobit ćete sve što nemate. Ova sada kampanja je bila prožeta time. Pričalo se o prednostima koje će Venecuela imati ukoliko se izabere taj predsednik koji će biti pion zapada. Vidite narod da nije na to naseo. Dakle, oni zaista se drže onih kastrovskih doktrina koji je jednostavno u celoj toj Latinskoj Americi rekao ili ćete biti slobodni ili ćete biti kolonija. Znači, ima jedan deo čovečanstva, dakle, to su bile u ono vreme zemlje nesvrstanih i taj Varšavski pakt koji vam je nudio slobodu i bratsku saradnju i imate sa druge strane NATO savez i tu anglosaksonsku obaveštajnu zajednicu koja apsolutno napravi koloniju, jer oni kroz kolonijalni sistem Velike Britanije jedino tako znaju da rade. Oni ne znaju da rade bratski i jednako. Jednostavno sve smatraju da je niže od njih i kolonijalni sistem uspostave svugde. Vidjet ćemo sada u budućnosti kako će i ostale države da se izjasne, ali u celoj Latinskoj Americi vam je problem oko ta dva izbora. Dakle, da li vi možete da očuvate i ole nekakvu nezavisnost, iako je anglosaksonska obaveštajna zajednica svugde prisutna u svim državama i svugde rovari, ili ćete potpasti pod sistem kolonije, kao što im postoje neke druge zemlje koje su otvoreno prihvatile kolonijalnu zavisnost od Velike Britanije ili anglosaksonaca i koje imaju neki ovako život oskudan, ali vidite kod njih i dalje postoji tendencija odlaska u London, odlaska u Washington. Oni jednostavno kroz taj kolonijalni sistem ne vide zadovoljstvo života u svojoj zemlji, nego je njihova težnja odlaska na bolje, a to je u centar tog kolonijalnog sveta koji ima njima vlada. Sa ove druge strane, slobodarski duhovi, mozgovi dovode do situacije da su ljudi zadovoljni u svojoj zemlji, da jednostavno gledaju kako tu da prosperiraju i da se tu oformi porodica, se tu iskoristi njihovo znanje i da budu zadovoljni sa onim što imaju. To su ta dva različita shvatanja u latinskom svetu i koji budu u većini, za sad je ovaj da ipak budu nekako slobodarski nastrojeni u većini, taj će pobediti. A šta će ovde biti? Uvek se postavlja pitanje svih pitanja, dakle šta ćemo mi? Evo, mi smo ovde u nekom previranju političkom, neko bi rekao ekonomskom, ko misli da je to ekonomsko pitanje. Ja ne bih mogao da kažem da je litijum samo ekonomsko pitanje. Šta vi mislite o ovoj situaciji? Pa ovde je nekoliko laži protureno kroz narod, to je da ugovori koje je napravio režim DOS-a ne mogu da se ponište. Dakle, to je prva ozbiljna laž. Vidite,
na izborima se vlast menja, da bi nova vlast ono što prethodna vlast nije uradila kako treba poništila. U ovom slučaju to su ti ugovori koje je režim do sad 2009. i 2011. godine potpisivao sa tom kompanijom Rio Tinto, oni moraju da se ponište. Znači, trebali se ponište istog momenta kada su naprednjaci došli na vlast. Vidite da oni 12 godina to ne smiju da ponište. Čak suprotno tom težnji ka poništenju negativnih ugovora, najveći ološ i šljam iz DOS-a su primili u svoje naprednjačke redove da oni dalje sprovode realizaciju tih ugovora. Dakle, to je jedna ozbiljna prevara naroda koja se desila 2012. godine zbog nesprovođenja predizbornih obećanja. Pogledajte samo kampanju koju je tada Vučić vodio. Dakle, ja iz onoga što je on 2012. rekao u kampanji, vrlo malo imam šta tu da zamerim. Međutim, on to ništa nije sproveo. Vrlo malo je sproveo toga, izgradio puteve, bolnice, ajde, to ne možete zameriti. Ovako, u društvenom političkom smislu, što je bitno za naš narod, upropastio je ovu zemlju dovođenjem na funkcije onih kadrova za koje je pričao da će da ih pohapsi. Jer on je pričao da će sve te ljude da pohapsi, ima gomilu krivičnih i prekršajnih dela, kada je pokazivao veličine dosijeja za njih, ovako pokaže od stola, ovoliki dosije ima za njega, uhapsiću ga, on mu posle postane ministar. Tako da je to najgore što je moglo ovde da se desi u ovoj državi i to je problem i sa Rio Tintom. Dakle, stalno pozivanje na ugovore 2009. i 2011. je u stvari razotkrivanje prave istine, a to je da su naši političari pod ucenom. Vi ako ste u vašoj političkoj kampanji imali jednu od glavnih težnji da ćete poništiti ono što je loše radio DOS i na tome ste zasnivali svoju kampanju da narod glasa za vas, pa to ne uradite, onda znači da ste pod teškom ucenom. Jer ovde je glavno da se razjasni kakvu vrstu ucene vrše ti nosioci krupnog kapitala sa zapada. Koja su to krivična i prekršajna dela za koje naše političare drži anglosaksonska obaveštajna zajednica. Da se to razluči do najsitnijih tančina i onda da se vidi da li ti ljudi mogu ili ne mogu da rukovode. Ja znam da su veliki pritisci od kompanija kao što su BlackRock, Rio Tinto, oni su spremni da likvidiraju ljude, da nanesu im razna zla ako neće da rade po njihovom, to su beskrupulozni nosioci krupnog kapitala, sposobni na sve. Ubistvo je za njih ko dobar dan. Ali, to mora da se kaže javno. Dakle, mi samo slušamo i imamo pritiske. Morate da objasnite kakvi su to pritisci. Da narod proceni šta će da radi. Vidite da se digla cela Srbija protiv takvih kompanija. Narod ovde to ne želi. Znači, u suštini to je problem naše vlasti. To nije problem ovog naroda, jer narod je rekao da ne želi Rio Tinto na teritoriji Republike Srbije. To je problem vlasti. Očigledno da sada Vučić gleda način kako da ipak podrži ove mitinge, da bi njemu bilo lakše da na zapadu prikaže, eto vidite, ja ne mogu, narod neće, skinut će me, koga ćete posle da stavite, niko vam neće biti ovako dobar poltron kao ja, ja vam sve ispunjavam želje, sada vam stavno, oni već pripremili Đilasa i ove druge, baš ih briga za Vučića. Tako da, to je jedan jako loš položaj u kome se nalazi Republika Srbija, da su vam rezervni igrači zamene još gori. To je jedan ozbiljan problem koji ne može naša obaveštajna zajednica da reši, jer ona je postala partijska policija. Dakle, još je Milošević napravio partijsku policiju SPS-a od naših državnih službi i to se tako nastavilo do današnjih dana. Dakle, ne vode računa o narodu i državi, nego isključivo o zaštiti političara koji su na funkcijama. Jer sve afere koje su imali, šta ja znam, Dačić afera, Koferče, ono, sve su to bezbedonosne službe zataškale umesto da procesuiraju takvi da dovedu čestiti i poštene. A oni rade po sistemu ucene da što gore krivično delo, to je bliži državnoj bezbednosti. Za ubistva, ako treba da odgovara, taj im je idealan koga će stave posle za ministra ili već na koju funkciju. Tako da, je u tome suština propasti i takva zemlja je jako prijemčiva za kompanije kao što su Rio Tinto i drugi nosioci krupnog kapitala, jer oni u tim zemljama mogu sve. Dakle, ceo parlament mogu da postave od prljavih igrača i da im on izglasava zakone koje su za njih dobri. Iza ovoga svega ima jedan veliki problem koji se tek nazire, a to je problem Kosova i Metohije. Veliko okretanje ka problemu rudarenja u svojoj zaleđini ima potpuno priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije sa svim atributima o kome se mnogo manje priča. Sporadično se kaže o hapšenju nekih Srba, teror dole je neviđen, pogotovo Srbi južno od Ibra stradaju, međutim
to je u senci ovoga što se sad dešava vezano za naš ekološki sistem, što ja razumem, narod se uplašio, neće da strada, neće da se razboljeva, međutim, nekako izgleda kao da gubimo bitku na dva fronta. Em ćemo da dobijemo Mesečev krater od naše Srbije zbog kopanja litijuma i drugih rudarenja koji su štetni po ekosistem, em ćemo da izgubimo Kosovo i Metohiju definitivno. Tako da, vidite, ne razumem čime bi se neko hvalio kada je u pitanju sad situacija u Srbiji. Dakle, em, definitivno gubite 17% teritorije, oni čak ni ne znaju da je 17%, ali pričaju da je 15%, nije tačno, 17% je teritorije. Em, treba da vam dođu tu kompanije koje će definitivno da vam zagada život. To je jedna ozbiljna ovako pošast koja je se nadnela nad Republikom Srbijom, očigledno zbog potreba tih velikih kompanija, jednostavno o tome su čak više pričali hrvatski predstavnici u Evropskom parlamentu nego mi, ja sam poslušao ta dva, tri govora, sve vam je tu rečeno. Dakle, ovako je simptomatično da je veća briga nekih hrvatskih poslanika u Evropskom parlamentu nego naših članova vlade. Spravljanje ekspertskih komisija je pod velikim znakom pitanja, laborat koji je došao za poljoprivrednog fakulteta je katastrofa, on je praktično odobrio rudarenje litijuma u Srbiji da to nije štetno. Znači, u razgovorima sa nekim koji su tamo bivši profesori sada u penziji, dobio sam informacije da je opet najveći šljam sa tog fakulteta izabran da potpiše takav elaborat i tako će vam biti u svim institucijama. Ja sad i koristim ovu priliku da jednostavno upozorim na to da ukoliko dođe do toga, svi koji su protiv ovih stvari obavezni su da iznesu pod znacima navoda prljaveš tih ljudi koji učestvuju u komisijama koje će od rudarenja da naprave nekakvu lekovitu pojavu. Jer ovde se radi, kao što sam rekao, po sistemu ucene. Vidjet ćete kako će budu sastavljane te komisije koje sada navodi vlast da će formirati. Dakle, vrlo malo uglednih ljudi će to biti, sve će to biti uglavnom NATO agentura ili prljavi igrači koji, ako imaju neke proistočne stavove, apsolutno zbog svojih krivičnih i prekršajnih dela su pod plaštom obaveštajne zajednice i to je jedna od velikih opasnosti koja može da se desi u budućnosti kad je taj problem u pitanju, da mi imamo naše eksperte koji su nam odobrili rudarenje litijuma i druga štetna dejstva. Da li mislite da će ovo sve dovesti do vanrednih parlamentarnih izbora? Ne mislim. Do Expoa ne sme ništa se dira, to je odluka Zapada. Vučić je uspeo s njima da se dogovori da do tad traje njegova vlast, to vam je neke 2,5-3 godine. Opozicija, jednostavno, ja sam sa većinom tih ljudi razgovarao, verujte mi, intelektualno, obrazovno, par ljudi sam naišao s kojima mogu da razgovaram na istom nivou. Ostalo je sve toliko tanko, toliko slabo, tako da je to opozicija koja je jednostavno poželjna ovakvoj vlasti. Ljudi sa shvatanjima kao ja ili rigidnim stavovima kao što ima Pokret srpske sabornosti nigde nisu dobrodošli, svi nas izbegavaju. Dakle, vidite, recimo, mi smo imali u našem programu da ne možemo da primamo u članstvo ljude koji imaju krivičnu odgovornost. Onda je moralo da se izmeni, da eto, ne, ako je lakša krivična dela, pa smo i to izmenili. Nije to trebalo menjati. Ja sam pogrešio tada. Trebalo je da se zasniva na tom rigidnom stavu. Moguće da nema u Srbiji ljudi koji su imali krivičnu odgovornost. Što bi bili stalno ovi koji su imali neke krivične presude na vlasti i vrtelo se sve oko njih? Pa sad ćemo se ministra policije koji je obio valjda trafik ili tako nešto. Zašto moraju stalno ti ljudi da su tako? Ili ima neki koji nema? Dakle, prema mom skromnom mišljenju, negde oko 200.000 ljudi je uključeno u održavanje ovog državnog sistema koji su apsolutno svi počinioci nekih krivičnih dela. 200.000 ljudi na 6,5 miliona je mala cifra. Dakle, to uopšte nije problem raščistiti uz ozbiljan rad i vojne i civilne službe, verujte. Međutim, pitanje je tamo kakva je situacija, kakva tek tamo imaju dela, a bez njih se ne može. Vidite da
šta sve ja doživljavam i kakvi su pritisci, samo što kažem šta bi htelo da, šta bi trebalo se uradi, jer to su definitivna rešenja za ovu državu. Onda, ova rodoljubiva scena vam je prožeta ozbiljnim psihičkim bolesnicima, znate. Ja sam se zareo, ja sam hirurg, nisam psihijatar, ali sa osnovnih studijom prepoznam ljude koji stvarno... to vam se forsira jako. A sa strane ove pro-NATO opozicije nema, svi uglađeni, fini, namazani, prelakirani, ne možda vidiš mu da nije psihički bolestan, nego je pokvaren, nije to isto. Tako da, razna su podmetanja, vidite, narod krene za nekom izjavom i to ne vidi da je čovjek lud, potpuno razumeš. Tako da, velika su podmetanja, ne može jednostavno da se izađe iz tog okvira određene budućnosti za Republiku Srbiju. A ona nije ni malo ružičasta. Dakle, bez ozbiljnih temeljnih izmena u državnom sistemu, od svega ovoga nema ništa. Moje je da to kažem, pravo da vam kažem, toliki moji preci su izginuli za ovu zemlju, ja sada ne smem kažem nešto Balkaninfo, to je potpuna nebuloza, kakav bi ja bio roditelj, kako bi nasleđe ostavio svom sinu. Dakle, moram nešto da kažem, ono što je istina. Rešenje je ovo što sam ja rekao, šta treba da se uradi, kako to sprovesti. Vojska i policija neće to. Ja sam tolike razgovore imao za ovih 5 godina, nespremni ljudi, potpuno. Od toga nema ništa. Ne znam šta će kada se desi. Sigurno sam preko 1000 raznih razgovora obavio tim povodom. Jednostavno, situacija nije spremna. Plafon, ovo što radi Vučić da može se uradi, više od toga ne može. Takve neke priče me opkružuju. Svi su jaki na internetu, pišu tamo gluposti, na ulici nema niko. Evo, Pokret srpske sabornosti imao skoro peticiju protiv Rio Tinta. Dakle, našli smo se na Svetog Iliju ispred ruskog cara u Knez Mihajlovoj, pošto smo mi ranije tu imali peticije za proglašenje rezolucije o Jasenovcu u Skupštini Republike Srbije i peticiju za proglašenje okupacije Kosova i Metohije. To su bila dva osnovna zahteva. Sada se desio ovaj ekološki problem. Mi smo se pridružili evropskoj peticiji protiv Rio Tinta. Dakle, postoji nešto na jednom visokom nivou. Ne može nikako peticija unutar Republike Srbije da više od evropske peticije. To je pridruživanje naporima svih naroda koji su ugroženi od te kompanije. I to je jako bitno da se kaže da nismo samo mi, da ne bude to neka antisrpska kompanija, baš njih briga koje nacionalnost. Jednostavno, ljudi pokušavaju da sprovode svoje prljave tehnologije na terenu gde ima to što je njima cilj da iskopaju. Dakle, pridruživanje evropskoj peticiji protiv Rio Tinta je Pokret srpske sabornosti oglasio. Bilo je dosta potpisnika, međutim, ljudi u razgovorima, oni apsolutno prvo ne znaju šta se dešava, dezinformacioni sistem je kompletno na terenu, a drugo, nisu znali da i drugi evropski narodi imaju problem sa Rio Tintom. Naprimjer, ja sam iznao jedan podatak da je vlada Portugala cela pala zbog Rio Tinta. Ljudi podneli ostavku, jednostavno neće to da urade. Pritisci su bili nenormalni, ugrožavali ih, hoće da ih pobiju njih, porodicu, ono, ljudi podneli ostavku, izneli sve u javnost. Moj komentar tad je bilo, eto, to je jedan čin, treba da dođe neko ko je hrabri. Ja takođe ne znam da li bi mogao da odolim tim pritiscima, da mi tako pritisnu decu, porodicu. Verovatno ne bih, meni moja porodica najvažnija na svetu. Ali onda bar to može da se iznese u javnost. A ne ovako cinculira se, prljavi igrači, najgori šljam se ubacuju u komisije da objasni kako Rio Tinto je lekovita kompanija koja će nam poboljšati zdravlje ovde, tako te gluposti. Dakle, to je licemerje koje je neviđenih razmera i ja ne znam šta ti ljudi očekuju u budućnosti u životu da im se lepo desi ako takav greh prave prema svom narodu i svojoj državi. Hoće li biti referenduma vezano za opoziv predsednika i za Rio Tinto? Za Rio Tinto može da bude referendum, za opoziv predsednika to je budalaština, to ne postoji uopšte kakav referendum za opoziv predsednika. Opoziv predsednika traži Skupština. Grupa, trećina, parlamentarna, da. Parlamentarna grupa u Skupštini Republike Srbije, nema tu referenduma i onda poslanici glasaju za i protiv. Narod odlučuje samo na izborima o novom predsedniku ako se Skupština izjasni da je predsednik opozvan. Ne postoji drugi način. A referendum o Rio Tinto može da se sprovede. To da, samo ne sme da glasi referendum protiv Rio Tinta. To je pitanje koje bi bilo katastrofalno, jer odmah iza toga je anglosaksonska zanka, promenimo naziv kompanije, vi ste na referendumu izglasali za Rio Tinto, ok, Rio Tinto izlazi zemlje, dođe kompanija Pavković i proizvodi litijum. Tako da,
to su budalaštine, znate, treba biti vrlo oprezan, ja odlično prepoznajem te zamke koje mogu da se dese, dakle, referendum može da bude protiv rudarenja litijuma, za i protiv, u Republici Srbiji, a ne da se navodi ime kompanija. Tako da, vidjet ćemo u budućnosti šta će to da se desi, jako je teško raditi, ljudi su sluđeni, znate, puno ljudi prilazi meni, kaže, ne znam kome da verujem, rekao, moje emisije poslušajte slobodno, ja da mogu, to bi uradio. Šteta je velika i za narod i državu što ne mogu da sprovedem ono što kažem u tim emisijama, ali više nikakvih mogućnosti dalje za odlaganja nekih promjena nema. Ovi dani su istorijski isto teški dani za srpski narod, dakle, da, kada se obeležava stradanje srpskog naroda u Republici Srpskoj Krajini i Hrvatskoj. Kako vi gledate na to, evo, 29 godina nakon svega i dalje se ne priča o tome što se tamo desilo u kontekstu toga da se kaže da je taj narod proteran, nego se i dalje neki narativ pominje kako su ljudi pobegli odande. Da, da. Što i u principu jeste tačno da su oni pobegli, ali nisu oni pobegli zato što je neko rekao da dolazi Baba Roga, nego zato što su bili ubijani. To je kontinuitet genocida prema srpskom narodu od 1941. do 1995. Dakle, uspeli su u toj svojoj nameri da očiste etnički Hrvatsku od srpskog naroda uz veliku pomoć međunarodne zajednice. Ovde se ne pominje kako je NATO savez učestvovao u akciji Oluja. Da, pa to je general pokojni, nažalost, Milisav Sekulić. Jest, ja sam to u svojoj knjizi opisao, NATO agresija traje, i kasnije u ovima sam uvijek to prenosio, stoleće duhovno-biološkog genocida na Srbima, isto sam taj deo preneo, gde jednostavno u mojim razgovorima sa vojnicima Vojske Republike Srpske Krajine i sa Slobodanom Jarčevićem, koji je tad bio ministar inostranih poslova i potpredsednik vlade Republike Srpske Krajine, neoborivi dokazi su o tome da je NATO savez, Pentagon praktično je vodio celu akciju. Tako da, vidite, mislim da je Vučić sad skoro rekao u Loznici da je ambasador Peter Gelbard ušao na tenku u Knin ili tako neki događaj, on se to seća pošto je tad u radikalima bio jako protiv toga. E sad, vidite, u nekom narednom periodu treba insistirati na onom sporazumu koji je potpisan 3. avgusta, jer to je sporazum koji nije potpisala samo hrvatska i srpska strana, nego su potpisali i Amerika, Engleska, Nemačka, svi su bili potpisnici tog plana. Da vidimo kako je moguće da takav jedan plan koji je potpisao toliki broj ljudi i zvaničnika u roku od 24 sata propadne zbog jedne zločinačke akcije. To je bitna činjenica. Da vidimo šta je s tim papirima. Ja stalno to pričam. Vi vidite kakav je problem s Dejtonskim sporazumom. Ne zna se gde je originalni akt. To vam je to. Gde je originalni akt 3. avgusta 1995. koji je potpisan? Dakle, samo 24 sata pre akcije Oluja mi smo imali na svim vestima da je definitivno rešen status Republike Srpske Krajine i da je ona republika u sastavu države Hrvatske. Nema potrebe više ni za kakvim sukobima. Posle 24 sata šta se desilo? Tako da, to vam je to licemerje međunarodne zajednice, tu nema nikakvog međunarodnog prava, ali pitanja se ne pokreću sa naše strane koje su ključna. Ovo je jako bitno da Republika Srbija pokrene, kao što je pokrenula bombardovanje one kolone i za one pilote. Može i Republika Srpska ovo da pokrene, niko joj to ne brani. Dakle, pokreneš pitanje pa da vidimo šta će da bude, ali ovako da se ćuti 30 godina posle toga o tom planu koji je potpisan 3. avgusta, to je za mene jednostavno nerazumno. Nerazumno, kukavički, licemerno, ne znam kako bih to nazvao. Da, evo, to je taj plan Z4. On je mogao da sačuva makar jedan deo Krajine, obzirom na to da su ljudi bi verovatno i ostali tu gde bi bila Krajina. Možda bi se iselili za ovih delova Krajine koji bi pripali Hrvatskoj, ali opet kada pogledamo šta bi bilo kad bi bilo, ostaje pitanje. Da li bi, evo, ja sam pitao Radeta Čubrila, koji je bio i poslanik i bio je jedan od ljudi koji su oružjem branili Krajinu i
koji je upoznat sa dešavanjima tamo u Kninu. Ja sam ga pitao šta bi bilo da ste vi samo bili mirni 91. kada je promenjen Ustav Hrvatske, kada je bio referendum i tako dalje, da se nije jedan metak opalio. On mi je rekao, bili bismo u istoj situaciji kao što su danas Srbi na Kosovu i Metohiji. Ne bi nas direktno, svakodnevno i masovno streljali, ali, kaže, učinili bi nam život nemogućim i faktički bi nas to nateralo da se ocelimo odande. Ja mislim da je dobro što su napustili tu državu, takva je kakva je, da je dobro da su se očuvali, pa vidjet ćemo šta budućnost nosi, jer Hrvatska je sad trenutno prazna zemlja. Dakle, vi kad idete noću do Nove Gradiške, nemate svetlo od Batrovaca. Svi rade negde po inostranstvu. Dobili su što su tražili, jednostavno, to je jedna činjenica i u budućnosti se ne vidi način kako bi to moglo da se ispravi. Jednostavno, takav jedan veliki greh koji su počinili prema svojim sunarodnicima, sa kojim su i krvno i drugačije vezani, jer to je u suštini jedan isti narod koji je nesrećno verski podeljen, nikako ne može u budućnosti da im se vrati dobro. Hoće li Milo Đukanović otići u Brisel? Pa verovatno da će otići i biti zaštićen, jer on je verni pion bio te zapadne zajednice, apsolutno je ispunio sve naloge koje su oni tražili. Ta mala igra sa Rusima 2006. godine, kada im je prodao obalu i deo teritorije praktično Republike Crne Gore, je po dopuštenju Zapada, jer je on od njih dobio velika sredstva. Znate, Zapad gleda kako da što jeftinije prođu, i onda kad neki njihov agent od poverenja na terenu ima ideju kako može da namakne neka sredstva, da to ne bude od Zapada, onda ga oni puste. I tad je za basnoslovne pare prodavao nekretnine Rusima, koji su se posle povukli, čim su videli da je Crna Gora ušla u NATO. Ona je ušla samo 11 godina posle toga u NATO. Ako je 2005. počela, to je nekih 11-12 godina su uspeli da im iscrpe pare koliko su mogli, i sad je to NATO država. Nijedan Rus od uticaja ne može da ima svoju nekretninu u NATO državi, od toga nema ništa. Tako da je Milo Đukanović ozbiljno zadužio Zapad. Zapad ga je pustio da za Ruse radi te neke prljave stvari koje je radio, jer to njima je dobrodošlo, samo još povećavaju i dosije kako njegov, tako i ruskih tih tajnih organizacija koje, kao i ostale obaveštajne zajednice, imaju jedan prljavi deo. I u suštini je on čovek od velikog poverenja Zapada koji će dobiti verovatno mesto tog podsekretara nekog u NATO savezu, ali više iz tog razloga da bi se jednostavno konzervirao za neki period kada će im ponovo biti potreban, jer on sa 62 godine života može još desetak da bude aktualan. Nisu oni sigurni kako će ovo sve da se završi u Crnoj Gori. On može opet na nekim izborima da vaskrsne u nekoj prigodnoj koaliciji, sad trenutno mislim da ima 29 poslanika, ako bude na sledećim izborima imao 35, eto, šanse opet za DPS, tako da nije on potpuno izbačen iz igre, i to pragmatično anglosaksonska obaveštajna zajednica gleda kroz količinu sredstava, novca i svih drugih dobara koje je on njima namakao. To se tako gleda i on je agent od poverenja, tako da njegova politička karijera nije gotova. Nismo pomenuli otvaranje mosta u Kosovskoj Mitrovici kao jedan od, da kažemo, simbola odbrane severa. Prvo što su Srbi morali da sruše onaj zid pre više od 10 godina, a sada su prinuđeni da jednostavno taj most bude otvoren 24 sata i da faktički, pa recimo, tri puta više Albanaca koliko u južnom delu može u bilo kom trenutku da se organizuje i da krene. Naravno, to je velika opasnost za potencijalno izbijanje sukoba. Mislim da Srbi to sa severa Kosova neće dozvoliti i da je tu potencijalno žarište koje se priprema. Nisam optimista, nažalost pesimista sam, pogotovo sa prema izveštajima sa terena koje imamo članova pokreta Srpske sabornosti. Sad je problem s poštama, ne mogu da se koriste pošte.
Znači, opširan izveštaj sam dobio juče to od našeg tog poverenika tamo, gde jednostavno situacija je neizdrživa. Tu država Srbija mora da se izjasni da li je za biološko očuvanje tog naroda, da oni jednostavno pristanu na sve uslove Kurtija samo da bi očuvali, ili da se interveniše vojno. Tu treće zaista nema. Zaista treće, tu nema varijante. Međunarodna zajednica neće da pomogne. Pomoć sa istoka je vrlo slaba. Dakle, da vidimo šta je sa tim što piše u rezoluciji 1244, da u određenom slučaju 1000 naših vojnika i 1000 policajaca mogu da odu dole. Ovo je taj slučaj. Oni bi trebali da budu raspoređeni u severnom delu, gde je srpsko stanovništvo, i da ih čuvaju. Ne, jeste to pokrenuto, pokrenuo i Đinđić, pokrenuo i Vučić, pa smo odbijeni, ali treba sada insistirati na tome uz prikaz cele situacije kako ona može da se desi. Dakle, unapred da se prikaže šta to može da se desi i da je odgovornost onda na međunarodnoj zajednici. Jer geografski je to zgodno područje, most na Ibru, dakle, može to da se podeli tako da se ne izaziva veći sukob. Moguće je sasvim to uraditi, da se nekako pokuša primena te rezolucije 1244 u tom smislu, ili do sad to nije primenjivano. Rekao sam vam u prethodnom delu emisije da cela ova priča o rudarenju ili o Tintu zamračuje problem Kosova i Metohije, i da se vrlo perfidno radi više stvari u isto vreme kako bi mi što više izgubili i ekosistem naš koji je do sad bio prilično dobar, a i Kosovo i Metohiju koja, eto, od 99. godine nije više pod našom kontrolom i jednostavno od tad postoji jedno klasično etničko čišćenje srpskog naroda sa tog područja. To je situacija u kojoj se nalazimo, koja je, da kažemo, koja se u miru promenila i izrodila u ovo. Nažalost, to je sve... Ono što smo u ratu odbranili, da, mi smo u miru ili izgubili, neko pa, bi rekao, a neko bi rekao predali. U miru smo prevareni, znate, u miru je došlo do jedne zloupotrebe rezolucije 1244, jer od onog momenta od kad je ruski kontingent vojnika napustio aerodrom Slatino, tad je krenulo sve nizbrdo. To je prva i ozbiljna prevara, izdaja, taj slučaj se ne ispituje, Putin je već tad bio na vlasti, da vidimo zašto su to uradili. Ja sam nekoliko puta postavio to pitanje, dobio sam zid ćutanja kao odgovor, i da to ne bi trebalo da postavim, jer Rusi koji me simpatišu mogu da me ne simpatišu više. Pa šta me briga, ne moram me simpatišu. To je ključno za moj narod dole na Kosovo i Metohiji pitanje. Što ste vi to napustili? Gde su vam Indusi, Kinezi, ostali, ako je to misija UMNIK-a? Ako nije više misija UMNIK-a, nego je misija Eoleksa, šta će Englezi tu ako su izašli iz Europske unije, šta će Amerikanci dole? Dakle, to su neka pitanja koja su ovako vrlo nezgodna, bez objašnjenja. Očigledno da je NATO savez taj koji je izazvao okupaciju Kosova i Metohije, ona mora hitno se proglasi. Od 2005. godine se ja borim za to, jer je tad blaženo počevši patrijarh Pavle to tražio sa sinodom Srpske pravoslavne crkve, kasnije i sa Svetim arhijerejskim saborom, gde je aklamacijom to izglasano, niti naša crkva to pominja, niti ovi drugi, vidite, nije vama Srpska pravoslavna crkva sad neka advokatska komora da može da preinačuje rešenja. To što je doneto novembra 2005. je konačno i trajno. Ne možeš ti to da preinačiš, nego imaš duhovnu obavezu da baštiniš vrednosti koje je patrijarh Pavle rekao. Nigde to naš patrijarh ne pominja, niti rukovodstvo Srpske pravoslavne crkve, da je traženo tada, u ostalom bio Irinej Bački, kad je to odlučivano i on je glasao za. Nema ga sada pomene to da to mora da se izglasa okupacija Kosova i Metohije. Mi smo nekoliko puta izlazili na ulicu, gomila ljudi je potpisala peticiju za proglašenje okupacije Kosova i Metohije. Ništa. Jer vi tim aktom sprečavate mnoge stvari, kao situacija sa Severnim Kiprom. Kipar je proglasio okupaciju Severnog Kipra, pa vidjet ćemo kad će se to rešiti. Onako, situacija na Kosovo i Metohiji bez vojne intervencije ne može da se reši. Ako smo već rekli, to je naše rukovodstvo tvrdi i predsednik, da mi nećemo da ratujemo za Kosovo i Metohiju, mora hitno proglasiti okupaciju ako nećete da ratujete. Tako da, vidite, to su ovako politički diletantizam, ljudi jednostavno
ne shvataju šta znači proglašenje okupacije dela teritorije i zloupotreba rezolucije 1244, jer to ide u sklopu tog proglašenja okupacije Kosova i Metohije, jer nije tamo pisalo da će NATO biti ta vojna snaga koja će biti zadužena za Kosovo i Metohiju, već misija Ujedinjenih nacija. Tako to tamo piše. Dakle, niz je tu stvari koje može da se ospori i kroz taj akt o proglašenju okupacije prikaže. Nismo komentarisali koje je prošlo već dva meseca Svesrpski sabor u kontekstu ovih tačaka koje su, da kažemo, činioci te deklaracije. U jednoj od njih se govori da je budućnost Srbije i Srpske u Evropskoj uniji. I pominje se čak i da treba da se primeni Briselski sporazum. Da li vama to sporno ili smatrate da to treba da ostane? Sporno mi je to i mi smo protiv Briselskog sporazuma. Jednostavno je ispostavilo se kao izuzetno negativan, gde smo mi kao jedna strana i potpisnice ispoštovali apsolutno sve od 2013. ovamo i više nego što treba, a druga strana nije ispoštovala ništa. U toj situaciji dolazi do poništenja tog sporazuma, jer je prošlo više od 10 godina, dakle to pravnici znaju bolje da objasne nego ja, i da jednostavno mere koje smo mi primenili se vrate na početno. Dakle, da ih više ne primenjujemo. Naša strana to ne radi, pokušavaju da objasne kako su oni lojalan partner Evropske unije, a Evropska unija jednostavno stimuliše suprotnu stranu da ne ispuni ni jednu obavezu iz Briselskog sporazuma, nego da pravi nove probleme. Tako da tu se vidi jasno da nekako te naše diplomatske aktivnosti nisu u skladu sa onim što je naša potreba. Diplomatska aktivnost koja je bila dobra je otpriznanje Kosova i Metohije, koje je vršilo naše Ministarstvo inostranih poslova i sa tim se posustalo, očigledno zbog ličnih ucena koje naši političari doživljavaju od anglosaksonske obaveštajne zajednice, i dok god su takvi ljudi, nema tu boljitka. Evo i da vas pitam da prokomentarišemo sada ovo leto, jeli, ljudi idu na more, dosta naših ljudi je otkrilo čari letovanja u Albaniji. Kroz ovaj projekat Otvorenog Balkana oni idu neometano do svojih destinacija, tamo budu. Mnogi se oduševljavaju kako je tamo lepo, kako tamo nema više magaraca koji šetaju onim makadamskim stazama i bogazama, veličaju gostoprimstvo ljudi koji su tamo. Mnogi od njih i voze kroz Kosovo i Metohiju da dođu do govore kako je sve super, kako se brzo prolazi i tako dalje. A pitanje kod njih ima svest da razmisli šta se dešava levo i desno od tog autoputa koji ide od Prištine do Drača ili dokle god ide. Dakle, oni ni jednom momentu nisu podržavali Edi Ramu kada je on najavljivao stvaranje te velike Albanije. To je, oni smatraju da je ovo kriminalni svet na području Kosova i Metohije. Dakle, vi kad pričate recimo o albanskoj mafiji u Švajcarskoj, to je Dick Marty pokojni umeo da objasni. On priča o Albancima s Kosova i Metohije, ne priča o Albancima iz Albanije. Dakle, taj rigidni sistem Envera Hodže ipak je ostavio tamo neke pozitivne posledice, da ih tako nazovem, po onaj svet u Albaniji, gde jednostavno oni nisu navikli na tu količinu kriminala kao što je ona na Kosovo i Metohiji. I to je jedan ozbiljan problem. Može da se desi da se to u budućnosti niveliše, pa da se poveća i kriminal u Albaniji, onda da budu tu negde. Ali sad trenutno je takva situacija da već duže vreme narod u Albaniji ima otpor prema Albancima sa Kosova i Metohije, i taj Otvoreni Balkan, koji je u stvari zakulisno velika Albanija, ime na silu naturen. Očigledno da je to potreba NATO saveza da se brže prošparta ka istoku, da se Niš spoji sa Dračom, tako da to su neki drugi geostrateški interesi koji nemaju veze ni sa Albancima ni sa Srbima, i zbog toga oni imaju takav status. Ja da vam kažem iskreno, razumem ljude koji idu da letuju u Albaniji da probaju nešto novo, cene su mnogo niže, to ima nekih razloga, ali usput nek obiđu i neka stratišta. Čisto da vide šta tu sve ima, pa će videti kakav je odnos prema tome lokalnog stanovništva, znate, ima tu
mnogo detalja koje su vezane i za našu srpsku istoriju i za neke događaje iz bliže i dalje prošlosti i u budućnosti bi trebalo malo na to više da se obrati pažnja ako idu neke ture tamo, pogotovo ovi koji ne idu svojim prevozom nego autobusom agencije, onda može negdje da se zastane, da se pogleda nešto što je korisno i onda će im biti malo jasnija situacija. Da čujemo za kraj pokret srpske sabornosti i aktivnosti koje sprovodite sada. Pa na Skupštini pokreta je donela odluka da bilo koji ekološki pokret nešto pokrene protiv rudarenja ili bilo kojih pojava koje mogu da dovedu do narušavanja stanja zdravlja populacije ili ekološkog statusa Republike Srbije, da se mi pridružimo. Sad tu ima mnogo nekih zakulisnih priča, koga plaća Rockefeller, koga plaćaju ovi, oni dosta ima prljavih igrača koji žele sada da ušićare nešto u društveno-političkom životu kroz takozvano mitingovanje protiv zagađenja ekosistema. Nažalost, mi na to ne možemo da utičemo, gledamo na to koja je ideja. Ideja je da se jednostavno takve negativne pojave ne dese u Republici Srbiji. I onda mi po tom osnovu smo odlučili da ćemo sve te ekološke proteste da podržavamo i na svakom od ovih je bio neko od članova pokreta Srpske sabornosti u Osečini, u Topoli, u Novom Sadu, ja sam govorio recimo u Novom Sadu, uvek se neko od naših pojavi, snimi to da se vidi da smo prisutni. Što se tiče drugih nekih aktivnosti, ne odustajemo na insistiranju da se u Skupštini Republike Srbije donese rezolucija o genocidu od 1941. do 1945. da se proglasi okupacija Kosova i Metohije, to su osnovni zahtevi, tako da ta tri sada zahteva uz ovo pridruživanje Evropskoj peticiji protiv Rio Tinta je ono čime ćemo se mi baviti u budućnosti. Inače, slava nam je sad na Veliku Gospojinu 28. augusta, tu uvek dođe do nekih novih inicijativa i ideja, ali to ćemo u sledećoj emisiji. Hvala vam i neka vam je sa srećom. Molim i drugi put. Hvala vama na pažnji, vi ste gledali još jedan intervju produkcije Balkan Info. Ostanite uz nas, želimo vam sve najbolje, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.